Evo je Malula iz hotela koji je raketiran i razrušen. Na vrh brda najbolji pogled. Koji je raketiran, kaže vodič od sirijskih vladinih snaga. Avionima su se navodno tu skrivali ti radikalni islamisti, to jest, ne znam, Jabhat al-Nusra, valjda. Ući ću malo u hotel, čisto da vidite kako je zoniš za rušenje. Kaže, kolega se puta kao Haludovu na Krku. Ili u Malinskoj, gdje je Haludova na Krku. Da, Malinska na Krku je sad. Vidite kako to izgleda. Razrušeno sve. Devastirano, nije baš za obnovu. A kaže da je bio hotel vrhunske kvalitete, visoke kategorije. Eto, idemo ručati nešto, pa idemo u Homs, tamo će biti hruševina i više nego na pretek, nažalost.